Hello, dobrodošli u moj novi video. Ognjene, javi se. Ćao, ćao. Uglavnom, danas slavim rođendan, danas je subota, a rođendan mi je bio ponedjeljak. Sad idem na glumu, imam 5 sati glumu do 3 popodne, tako da se vraćam kući negde oko 4. I onda ću da se spremim, ne znam, doći će mi baka, deda, ostala familija. Pa da. Pa rekla si da imaš do 5. Ne, rekla sam do 3, da imam, u 4 sam kući. Aha. I uglavnom posle toga izlazimo, mislim drugarice i ja. Kako pričaš sa telefonom kao šta? Pa neka me gledaju šta da radim. I dobro, neće biti samo drugarice, bit će nas više, tako da snimit ću vam sve danas i mislim da će ovo biti jedan od najzanimljivih vlogova, reći. Nema, ne bi to bio vlog u kojem sam ja, da ne kažem da me svi zapratite na Instagramu. Kaže, Gio, dođe crta Ogi, 1, 2, 3, svi, svi, svi. Ognjene, vidi kako si mali. Aj, beži, bre. Šta mi želite za rođendan? Ja ti raz želim da budeš dobar djak i da sve što želi da ti se ostavari. Stvarno, aj sa ti, Fića. Pa ja ti želim da nađeš dečka. Pa imam već dečka. Imaš? Imam dečka. Pokazala sam ti, rekao si da te ne prati na Instagramu. Pa rekao sam. I dalje? Želim da budeš, da ti se sve što poželiš da ti se ostvari. Da te mama i tata vole. Dobro. I da ti ispunjavaju sve želje. I da budeš dobar djak. Hvala, sad ti Jovane. Ja želim da te mama i tata kupe što god poželiš i da te vole i da dobiješ sve petice i da ti svi daju lajkove iz videa. Jao, kako ja vas volim. Kako si ja toga nisam setio, ja sam zaboravila. Pa ajde reći opet, slobodno. Pa, teo sam da kažem da želim da imaš puno subscribera, većih imaš puno i da te svi lajkovaju. Hvala, i da me dečko voli. Pa, ja sam ti poželi da ti mami i tata kupe sve što poželiš. I da te moj dečko zaprati na Instagramu. Ja sam teo i da te vole. To želim ja za sebe. Ja sam teo i da te vole mami i tata. I da te učitelj mi izbačio sa čašova. Nikod me nije učitelj izbačio sa časa. Da ti kaže da se ne odretardiraš. Odakle vi znate da mi je to učitelj rekao? Mama nam je rekla. Stavno? Da. I tako, uglavnom, ja se sada spremam, pošto ja idem posle u kafanu. Hoćete vi sa mnom u kafanu? Ne! Da pijete sa mnom. Ne! Čekam. Aj, sad još jednom, moram da snimim. Čekaj, moramo da se vidimo skroz. Ne, morate, bris, daleka ste. Ajde, pali. Aj sad pa da čujem decu kako pevaju na sav glas. Ajde, brzo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Leji rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Bravo! Ugasila je svećice! Uspela! Uspela! Ruzka će ugasi vatrom i sam ugasila. Dajte mi ga! Uglavnom, mi se spremamo. Morala sam da upalim sad u ovom trenutku. Tara i ja imamo trepavice. Kao da je poplava izbacila Tamara šminka. Tamara nas je šminka, Tari se stavljaju trepavice. Videli ste na Instagramu, sam postavila sliku kako izgledam. Ok, Dara se stavlja trepavice. Kako izgledam i kako sam obučena. Još uvijek su mi tu neki gosti. Da, čekajte, sad ću da mi pokažem. Evo, vi morate da se javite. O, čao. O, zdravo. Čao. Da. Evo, možemo u kafanu. Čekaj, mi možemo u kafanu. Ne, ne. Idemo u kafanu s dva. Tata je vozač, ovo dvoje, Saša, dakle, ispričat ću vam u nekom od videa kako me je izdao za jednu novu godinu. Dada još i ajde, kao može da prođe. A mama dolazi u dva. Mama može, mama može. Le. Molim. I da, uglavnom, jo, kako sam sad čupala ovde, ne znam šta mi je. Tako da, eto, sad ću da vam pokažem kako izgledam. Uglavnom, ja ovako izgledam. A što si rekla? Prosto drugačije. Ne znam. Da. Evo je Tara leži. Samo da pokažem, viš kako si lepa. Tara, zatvori! Zatvori. Tari na trepavicu. Pogledaj ti mi ova trepavica. Divno, predivno.
Tamara još uvijek, Jana se sprema. Jadnica! Jadna! Ja izgledam ovako. Da. Znači, mene ovdje mu... Samo da vam kažem, u kafani morate da budete normalne da bi mogla da snimim nešto. Ja ću da snimim. Ajde, pomeri se. Dogovorimo. Pomeri se! Tara nam je spremna. Molim te, Tara, dođi vam. Da, uglavnom, sad treba da krenemo. Uđemo na što ličemo baš. Da, sad ćemo se slikamo, pa onda krećemo. Samo da vam javim da smo krenuli sad ko seljenke u autobus. Nervni slom ću da dobijemo. Da, ali yes. Slatke su. To, nemoj. Da, snimit ću vam tamo kako one izgledaju. Oh, sorry, neću moći da snim tamo, snimit ću vam kad se budemo vratile kući. Pošto se spavamo kod mene, tako da bit će top, verujemo u to. Da. Je li tako? Stavi torbu na...